Ćao, ćao! Evo još jedan dizajn. Vodeni nokti brez vode. Imate još par videa na tu temu. To je neki direktan prevod iz engleskog. Tako da idite na moj kanal, prijavite se i ne morate da se prijavite. Možete samo da gledate videe. I baš ti thank you ako budeš to uradila. Evo sad prvo da vam kažem da moraš biti malo brz da bi napravio ovaj dizajn, jer ovaj crveni lak ne smije da se osuši prije nego što nabaciš ove tačke sa drugim lakovima, a i taj crveni lak treba da bude malo gušći nego ostali lakovi što ćeš koristiti za ružu ili obrnuto, znači da je taj crveni lak ili u ovom crni lak, da je on ređi, a ostali lakovi da su malo gušći da bi ispao ovaj efekat. Kako vidiš, ovo ja radim sa iglom, znači možeš da počneš u sredini pa onda vučeš iglu na van ili okrenuto, obrnuto, znači počneš sa vanjske strane i vučeš unutra, ali će to da izgleda onda drugačije. Ako imaš još kakvo pitanje, piši mi dole u komentarima na mom Facebooku ili na Instagramu. Ovaj plavi lak od Maybelline je super. Viš, on se razlio se tako da u stvari je već sam napravio neke baš zanimljive latice i ne bi ni trebalo onda poslije da radiš to još sa iglom, ali eto, ja sam htjela još i to da pokažem. Hvala vam što ste gledali i ćao!